Do sada nismo izbacivali liste koje se tiču naših najprodavanijih igara, ali evo, odlučili smo da u ovom videu pokrenemo taj trend i želimo da vam predstavimo naših 10 najprodavanijih igara u 2025. godini. Radi se o sve, naravno, Meeple igrama i radi se o igrama koje su prodavane ne samo u našim prodavnicama na našem sajtu, već i kod naših veleprodajnih partnera, kao što su Delphi, Vulkan i mnogi drugi. S obzirom da se ova lista sačinjena po prodajnim količinama, ona će da favorizuje one jeftinije igre, jer se naravno jeftinije igre prodaju mnogo veće količinama nego što se prodaju igre koje koštaju nešto više. I da nešto ne dužim previše u ovom uvodu, krenut ćemo od našeg broja 10, da ćemo predstaviti 10 najprodavanijih igara u 2025. godini i tu sam sa mojim dragim kolegom, kumom, prijateljom Jovanom, da malo popričamo o tim igrama i vidimo zašto su one toliko popularne kod vas. I jedna posljedna stvar koju želim da kažem u ovom samom uvodu, to je da je srpsko tržište, srpski igrači su dosta onako rigidni, dosta se drže nekih svojih starih navika i generalno najpopularnije igre, najprodanije igre se ne menjaju mnogo iz godine u godinu. Jako retko neka igra probije tu barijeru i uđe na tu neku listu, što ćemo vidjeti od naredne godine. Ove godine je samo jedna igra, da kažemo, naših novih naslova ušla na tu top listu. Nego da ja prestanem sa informativnim informacijama, da krenem sa pravim stvarima. Pred nama je Katan, ekspanzija za 5-6 igrača. Jovane. Pričamo o igrama. Prvo mesto, odnosno 10. mesto po prodaji je zapravo ekspanzija. Sami brojevi, odnosno brojevi ekspanzija nisu toliko veliki, međutim, zašto se ovo dešava? Katana je prodato jako puno u Srbiji i sve vezano za Katan se dobro prodaje, a samim tim i ova ekspanzija koja daje ljudima mogućnost da igraju veći broj igrača. Da li to idealan broj igrača za Katan, zaista ne znamo, ali znamo da volite da igrate u tom broju igrača i ovo je stariji dizajn, sad imamo i noviji dizajn, tako da svakako velik broj prodatih ekspanzija neke igre. Šta misliš, koliko ljudi zapravo igraju Katan u 5-6 igrača, kupuju ovo, a koliko je zapravo samo da bi imali nešto iz Katan serijala? Ja iskreno mislim da je to taj moment, želim još Katan proizvoda, jer ja ne znam koliko ti često skupiš 6 igrača za stolom, koliko imaš želju da to uradiš, i onda se odlučiš da igraš neku kompleksniju igru. Tako da ja mislim da ljudi, mada Katan igrači su posebni igrači. Jeste, da. Eto, to je naš broj 10. Ono što je specifično za ovu ekspanziju, to se ona već 4 godine nalazi na ovoj listi, a koje nismo objavljivali. Ja imam naravno podatke o prodaju svim ovim godinama i uvek se nalazila na 10. mestu, to je jedan kuriozitet. Tako da se stabilno prodaje već dugi niz godina Katan ekspanzija za 5-6 igrača. Idemo dalje. Sledeća igra među najprodajanijim proizvodima je ekspanzija za igru Morska so i papir, koja se zove Ekstra slano. Meni ovo, Jovane, bilo iskreno ogromno iznenađenje. Očekivao sam da će ići to ok, s obzirom da igra košta prilično malo, to je ova ekspanzija, međutim da se ovoliko komada proda u Srbiji, to zaista nisam očekivao. Šta misliš da je glavni razlog? Mislim da je to, pre svega, cena je veliki faktor. Drugo, što jednostavno Morska so je doživjela nevjerovatnu popularnost. Mislim, to niko od nas nije očekivao da je toliko taj proizvod zaživi i toliko brzo. I samim tim ljudi, kada im kažete još, su želeli. Sad ne znam, mislim, super je ekspanzija, super je i ta, i za bibere, no je super. To su jednostavno dodate, igrate. Da. Evo, ja ću kažem jedan kuriozitet. Mi nismo planirali da izdajemo Ekstra za Biberenu u prošloj godini, međutim, kad je Ekstra stvarno došlo, kad smo videli kako se prodaje i koja je percepcija na tržištu, odmah smo uradili ovu narednu ekspanziju. Moj neki utisak je da ljudi koji dođu i kupe Ekstra, to je kad kupe Morsku so i papir po nekoj preporuci, kada vide ove ekspanzije, 600 dinara kažu, ma daj to. Pa onda, probavaju sa tim. Ali ova zaista lepo obogaćuje igru, dodaje te dodatne karte koje su mešaju špil, dodaje novi taj neki sloj strategije, tako da eto, ovo nam je bilo iznenađenje, meni bar lično, i ovo je znači ta nova igra iz 2025. koja se i našla. Za tih 600 dinara niko se neće osjećati nisam dobio ono što sam želeo. I to je glavna stvar sa... Tako je. Da ne dužimo dalje, idemo na igru broj 8.
legendarna igra za nas već neki niz godina, Papreno. Igra koja je, da kažemo, verovatno prva preporuka kad nas neko pita za igru u kojoj se blefira, za neku party igru, znači igru koja je najbolja iskreno u 4 do 6 igrača. Ovaj dizajn pomaže prilično i dizajn karata, tako da Papreno je već, kažem, 3-4 godine kod nas među najprodavanijim igrama. Jeste, Papreno je jedna od onih igara gde smo, ajde da kažem, drastično promenili samo ime, u smislu i sam Spicy je bio catchy ime, međutim stavili smo Papreno i ono se sad zadržalo i sad mnogo češće ljudi prepoznaju pod Papreno nego Spicy, što nam je drago. Ali super, to je igra koju sama se prodaje i to vide i naši partneri kada je stave na svoje police. Tako je. No, idemo dalje. To je bila pozicija broj 8. Pozicija broj 7, izvijamo se onom raskupusanom primjerku, sve smo ih uzeli iz našeg kluba, igra Azul Mini. Kako krenemo sa Azulom Mini? Pa, da li je cena glavni faktor ili to što je samo osvežilo proizvod koji je de facto bio dobar? Mislim, igra godine ne može da bude loša, ali sa ovim je baš eksplodirala. Jeste. Cena je glavni faktor, moje mišljenje. Mnogima je Azul bio preskup takav kakav je. Ovo je upola jeftiniji proizvod. To što je mala i prenosiva sigurno za neki bio plus, ali verujem da većina zapravo više voli da odigra igru za svojim stolom, gde su komponente krupnije i kojima se lakše manipuliše. Što se tiče Azul Minija, za mene je stvarno najbitnija stvar da je igra popularizovala i osnovnu igru, znači Azula, to jest onu veliku, originalno izdanje, da se ono prodaju u većim brojevima pre nego što je ovo postojalo. Ja bih rekao da je ovo idealan poklon. Većina ljudi koja će kupi nešto do 3000 dinara, znači kad im objasniš da je ovo sjajno i za 2 igrača, i za 3, i za 4 igrača, i da ima razmišljanja, i da je za one koji vole šah, i da je za one koji igraju porodično, i da je za one koji igraju parovima, znači zaista isčakira gomila tih. Jest. Mislim da je i našim prodavcima u našim radnjama ona otprilike neki go-to proizvod za kad neko traži igru za parove, iako je 2 do 4 igrača, zato što je izuzetno dobro u tom. Apsolutno. Dobro, to je bilo, znači, naš redni broj, što bi trebalo bude 7. Kod tebe je redni broj 6, ako možeš, to. Evo ga. S druge strane, ne jastuka. Da, tako cica, koza sirpica, ali sa druge strane. Znači, ovo je serijal igara koji je nama među najprodavanijima. Verovatno, kad bi sabrali sve brojevi, bi bio i najprodavaniji. Ajde da ne spojlujemo ovu listu previše. Ovo je malo kompleksnija varijanta tako cice. Malo. Vrlo malo. Koliko često misliš da kupuju ljudi koji već imaju tako cicu pa da umešaju obe, pošto je to ista opcija? Pa, mislim da je to čest slučaj gledajući razliku u brojevima, ali ljudi samo kažu, ovu nisam video, kao je ova roza, tako da mislim da je to čest slučaj kod nas. Ova se igra sjajno prodaje, to isto moramo da kažemo na tom nekom, nazovi, mass marketu, znači prodaje se često u knjižarama, jer je stvarno dobar materijal za poklone, pristupačno je zabavna, mnogi su već čuli za nju. I ona je sad već ušla u taj neki, da kažemo, mod prodaje gde ljudi igraju jako mnogo sa svojim prijateljima i ona se generički, organski širi zapravo i sve veće i veće količine ljudi kupuje tako cicu. Mi godinama već predviđamo da to mora malo ta prodaja da uspori, da je već to došlo neko svog maksimuma, međutim, svake godine sve bolja i bolja prodaja. Jel ti više preferiraš ovu verziju ili originalnu? Inicijalno, ideja kao da sam napredniji gamer, pa mi je ova bila interesantnija, ali nekako što sam se više igrao, osnovna mi je bolja, ne znam. Jeste, slažem se sa tim i po mom isto mišljenju. No dobro, idemo dalje i kod tebe i ova naredna. Kod mene je naredna, spominjali smo ekspanziju, evo je sada i osnovna igra. Igra koja nas je, ne znam, ne bih rekao odnela kao plimski talas, ali tako neki glupa analogija.
Svakako prodajom koju nismo očekivali, ja mislim niko od nas toliko u tim brojevima ovu ili tom brzinom da se prodaje, jer je pre svega igra je čudna. Nije klasična tako cica ili nešto slično, nešto što ipak malo traži. Jeste, od udara od tog nekog party narativa koji te male igre koje se dobro prodaju uglavnom imaju, ima tu neku artističku snagu. Ja mislim da ovde i moram da se zahvalim, Zombijana bila jako bitan faktor, jer ona izuzetno voli igru i jako je forsirala na svojim mrežama i to je dalo onaj inicijalni, verovatno, boost da tu dođe do određene količine ljudi, a kasnije se ljudima to izuzetno dopali, samo kupuju. Meni je ovo možda i najdraža igra sa naše top 10 liste, meni lično, i igrao sam je stvarno mnogo puta i zaista mi je lako da je preporučim bilo kome ko dođe da kupuje igre, zato što stvarno je dobra za mnoge različite tipove igrača i jako mnogo nudi u to svojoj maloj kutiji. Jeste. Ima igra slojeve gde vi možete igrati taj način bez te poslednje šanse koju dajete i da mnogi ljudi kada nam pričaju kao igramo bez toga. A to je zapravo tek neka nadgradnja da igra postane onako pravi dobar proizvod. Tako da i sad sa ovim ekspanzijama vidjet ćemo, ne mogu da osjetim gde je sad limit. Pa ja mislim da će ona još da raste, jer stvarno mislim da postoji baš široka publika za ovu igru, tako da drago mi je baš zbog toga. Zaista sjajna igra. No, ona je znači naša 5. najprodavanija igra, kod tebe je i 4. Kod mene je i 4. Evo malo veća kutija. Evo je. Ovo je novo izdanje Codenamesa, ujedno i naše prve lokalizacije ikada. Jeste. Nije ovako izgledala, ali prošlo je već dosta vremena od tada. Od 2017. je na našoj listi najprodavanijih igara. Jeste, da. Codenames, ja ću reći, sa velikim ponosom je svake godine prodaja sve veća i veća i tu se pre svega misli na ovu osnovnu varijantu igre sa rečima. Sjajno se prodaju zaista i duet i slike kao varijanta. Eto, očekuje nas Harry Potter u narednoj godini, tako da stvarno radimo na ovoj porodici igara. U ovoj godini. U ovoj godini, da, zapravo. U 2026. smo. Šta čini Codenames toliko popularnim? Pa, mislim da je taj osjećaj, dobar osjećaj kad neko skonta tvoju asocijaciju. Mislim da je to neprevaziđeno, taj moment da ti, ne znam, to je... Ali čak i onaj loš osjećaj kad se nerviraš, kada drugi pogrešno tumače tvoje asocijacije i to je nešto što tera igrače da pričaju o partiji nakon što je završe. I definitivno ću reći da je Codenames jedna od igara koja je na mene ostavila neke od najpamtljivijih momenta u istoriji mog igranja. Ja se tačno sećam neke situacije kad su igrači pogađali asocijacije sa 6 različitih reči. Znači, to su baš onako neke sulude stvari. Ali je za mene zapravo prava stvar to što je to party igra, ali opet, pored dobre zabave, zahteva strategiju, razmišljanje i savršenje. Malo igara tokom, eto sa tih, nije 10 godina, ali je skoro 9 godina od kako je Codenames izašao, je uspelo to da pogodi tu tačno finu notu da je party, ali da nije, po znacima navoda, glupav party. Apsolutno, da. I ono što je za Codenames strava jeste da on u svetu se i dalje jako dobro prodaje i nastavlja da se prodaje i ima zaista velikih planova, vrlo interesantnih. Biće brutalnih planova za ovu igru u narednih nekoliko godina, mi ćemo naravno sve to ispratiti, tako da eto, Codenames je na poziciji broj 4. Pozicija broj 3 je kod mene i to je najveća igra sa naše liste, Katan. Da merimo koliko smo zapravo prihoda ostvarili po svakoj igri, Katan bi bio na prvom mestu, jer je mnogo skuplji od igara koje su na prvom i na drugom mestu. Verovatno je najprepoznatljivija sada moderna društvena igra i verovatno najprodavanija u globalnim okvirima. Ja bih rekao da je u Srbiji čak popularnija, ako uzmemo neku, da kažemo, ovu
recipročnost sa svetskim tržištom, to jest odnose racio, da je prodavanije u Srbiji nego što je u nekim evropskim zemljama. Šta je to što čini Katan tako dobrim izborom za jednog srpskog igrača? To što, mislim, uvek smo išli na to da ljudi kod nas vole da se svađaju, pa se svađaju iza stolom dok igraju Katan. Ne znam, meni je ta igra, dok sam je igrao, izazvala jedna od najgorih momenata igre, gde se ljudi izlaze iz tog momenta da smo u partiji i vade to van celog igranja, taj neki, kako da kažem, građ ili šta god da su zapamtili. I to je, takav osjećaj mi ostaje, ali da je ljudi vole je i to... Sad je već toliko ljudi odigralo tu igru. Evo, mi imamo situacije da su ovi naši košarkaški reprezentativci nosili Katan i tamo igrali na svetskom prvenstvu između mečeva i treninga i da o tome su javno pričali koliko je to bilo bitno. Vidimo javne ličnosti za koje nikad ne biste pomislili da vole da igraju društvene igre, kako na svojim društvenim mrežama kače kako igraju Katan. Kako dođu tajno u naše prodavnice. Da. I ja mislim da Katan onako pruža ljudima spoj nekih različitih faktora koji ne vole u igrama. Vole da ima malo sreće, vole da ima ta interakcija i da ja mogu da se tebi zamerim i da ti vratim ako se ti meni zamerio, ali vole da tu postoji neka ta osnovna strategija, jer ipak ima toga u Katanu dosta. Ima, kako ne, mislim... Svetska prvenstva u Katanu su vrlo ozbiljna i kogod kaže Katan je bacanje kockica, nije u pravu to. Mislim, da smo ti ja igrači, recimo sličnog ranga, može sreća da odluči pobednika, ali ako si ti značajno bolji igrač Katana od mene, vrlo teško ću ja u svu sreću... To smo videli na našim turnirima gde na našim turnirima stalno se izdvajaju isti favoriti, ljudi koji zaista igraju ovu igru dobro. I eto, mi u Katan ćemo, da kažem, investiramo, očekuje nas stvarno dosta proizvoda, širit će se ova linija, tako će svi vi koji volite Katan zapravo dobiti gomilu nekog novog sadržaja. Ove godine ekspanzije koje do sad nisu... Jeste, i 2 nove igre. 2025. je bila jedna nova igra, doduše kolaboracija sa Doblom, ali eto, uvek će biti nešto što želimo da ponudimo igračima za Katan. Na drugom mestu tu kod tebe. Evo je. Evo jedna igra što se prodaje dobro samo u 2 zemlje na svetu, to su Srbija i Francuska i to se prodaje nenormalno dobro. Omerta je... Zašto? Pa evo ja sam gledao baš nedavno našu najavu za Omertu, ja mislim da 2022. smo mi ovu igru najavili i da smo je tad najavili kao jednu svetski nepoznatu igru koju ljudi nisu čuli, eto, nama se ovo lično dopalo, mislimo da će biti super. I ja mislim da je danas tako ostalo. Ovo nije poznata igra u svetskim okvirima, znaju za nju naravno razni izdavači u Evropi i imaju ju na radaru, ali se zapravo igra samo u Srbiji, u Francuskoj primila u meri koja je onako, da kažemo, osetna. Da li mi volimo Al Caponea, da li mi volimo mafiju, sam zakon Omerte, da li je to u srpskom nekom, da kažem... Interesantno je reći to u Srbiji i Francuskoj, jer to su 2 neuporediva tržišta. Neuporediva, ali kada se vide brojke ove igre, to nije daleko. Nije. Mislim, evo, da kažem, od svih igara koje smo ikad izdali, mi smo globalno najveće, da kažem, utjecaj imali na Omertu i ta igra je preživala između ostalog zbog Mipla i zbog ljudi u Srbiji koji su igru kupovali. A znaš šta meni je zanimljivo u Omerti? Ovo je efektivno igra memorije. Znači, memorija stvarno jeste najveći faktor i najveći skill u odigravanju ove igre. A mislim, ti kad nekom hoćeš prodaš ovdje igru koja kaže da ova igra memoriju, to ljude maksimalno odbija. Znači, ovdje je to tako dobro inkorporirano u tu temu mafijaša i tu temu, da ipak mi radimo jednim drugima neke negativne stvari, da ljudi potpuno to što igra memorija sklone na stranu i uživaju u igri u takvom proizvodu kakav je u njegovoj celosti. Jeste, čak i sama tema, ne bih rekao da su mafijaši, ali mafijaši 30. godina u Americi. Ne bih rekao da je to nešto prepopularno kod nas, ali očigledno je onako... Jeste. I ono što je za nas isto jako bitno, igra beleži ogroman rast svake godine i svake godine sve više i više ljudi je kupuje i to je baš taj marketing o kom smo već pričali, da znači prijatelji preporučuju igru svojim prijateljima, njima se igra dopada i oni igru kupuju. Jeste. To je to što tiče Omerte i prelazimo na naš broj 1. Broj 1. Po tebe. Da. Evo ga.
Očekivano, već smo i najavili tokom ovog videa da je ovo realna opcija. Nismo govorili o prodajnim brojima u ovom videu, ali tako Cica se ozbiljno približila petocifreni prodaju u godini dana. I ovo je igra koju smo mi najviše prodali istorijski u našoj firmi. Jeste. Iskreno smo i očekivali kad smo uzeli da će da bude baš popularna, ali da li smo očekivali da će da bude ovakav rast i popularnost tokom svih ovih godina? Ja lično nisam. Da, negde očekuješ da dosegne neki hype, neki vrhunac i onda da krene da se gasi, međutim sa ovom igrom se to ne dešava i to se ne dešava već godinama. Već godinama. Evo i 26. kako je krenula, isto nam je ovo ubedljivo najprodavaniji proizvod ovih, ne znam, prve polovini januara. Šta je ono što je čini popularno, to je i kako uopšte smo došli do toga da je toliko ljudi igra, to su onako pitanja, na koja mi trudimo da dajemo odgovora, nikad nismo sigurni da li je to baš to. Ja mislim da je to što je ona dobra, ne znam, i za studente na parti, nekim druženjima, i za klince koji igraju međusobno, čak i za neka porodična druženja. Ima i toga, mislim da je ovu igru probao jako veliki broj ljudi, da smo na tome mi vredno radili. Ukoliko ste u poslednjih par godina poručili nešto sa našeg shopa, verovatno ste dobili demo ove igre. Ja ne znam koliko smo hiljada tih demoa podelili i da jednostavno oni dobro prenesu taj osjećaj igranja. I naravno onda je posle krenulo, ja mislim da je ona se pojavljivala ove prethodne godine koje su ljudi malo više bili na ulicama i svuda se igrala, svuda je iskakala i jednostavno nastavlja da sa prodajom. Koja je tebi omiljena igra s ove liste? Koja mi je omiljena? Pa, verovatno Azul nikad ne bi odbio da me pitaš da odigram, zato što mi je i dalje izuzetno zabavan. Azul, Morska so, Codenames. To su mi top 3, mešao bi ih u zavisnosti od društva. Isti osjećaj kao ja. Ali ono što je, mislim, simptomatično za sve nas, niko od nas nije fan našeg top 3 zapravo ovde. Katana, Takocica i Omert. Ajde, još Omert, ja stvarno odigram ponekad i dobra je igra, ali Takocicu i Katan stvarno mi jako teško da prihvatim sada. Takocicu super je, ja sam je sa klincima igrao i to je neko uzbuđenje koje samo deca mogu da osete dok pokušavaju, ali nemam ja to u sebi tu više želju da, mislim, možda nikad nije me gađala, ali ako ljudi gledaju, ne znam, za poklon i to je, Takocica je, Jeste. Ništa. Broj 1. Ovo je bila naša lista top 10 najprodavanijih igara u 2025. godini. Ako se nešto zanadilo, super, pišite nam o tome. Ako se ne nađe što nečeg drugog nema, isto pišite o tome. Bilo je par igara koje su bile blizu. Jeste. Flip sad im je došao dosta blizu, jer je on došao krajem prošle godine, nije imao još toliko prostora, ali njega sigurno očekujemo u 2026. Bandido je bio blizu, kao isto povoljna igra. A što se tiče onih velikih igara, Wingspan, Terraformiranje Marsa, Set i tako dalje, one se ne prodaju u ovom volumenu, iako njihov značaj naravno velik, s obzirom da su u pitanju skupe igre. Tako da, eto, to je to što se tiče ovog videa. Super, ako se ovo zanimalo, ako nije, izvinite što ste ovo pogledali. I to je to. Nadamo se da ste dobili makar malo informacija u smislu da vidite da niste sami koji kupujete igre i da vidite da delite ukus sa drugim igračima ili ako ne delite, ako vaše omiljene igre nisu na ovoj listi, onda radite na boljem širenju vašeg hobija, tako da se nađe još neka nova igra na ovoj listi. Do sledećeg videa, vidimo se.